što je Šipak pun koštica, Zemun je oduvek bio pun dobrih sportista. A iznedrio je nekoliko sjajnih sportskih zvezda, sjajnijih od ostalih. Moj današnji gost je jedna od tih zvezda, Zemunac koji je pozlatio ping-pong lopticu, Milivoje Karakašević. Dobro mi došli, gospodine Karakašević. Hvala lepo na pozivu. Zna se da su stonoteniseri brzi ljudi, koji impulsivno reaguju. Gledano sa strane stola, celuloidna loptica teško može da se prati pogledom. Da li ste i u detinjstvu, kroz razne dečje igre, stekli tu veliku životnu energiju i dobru kondiciju koja će vam kasnije biti i tekako potrebna za stolnoteniske mečeve. Kakav ste bili kao dečak? Pa bio sam živi đavo, mislim, jedino tako mogu da kažem. Ono što bi bilo interesantno možda da se kaže, ja sam upravo kad sam počinio da igram ping-pong, ja sam završavao muzičku školu, međutim ja nisam bio tip koji je mogao da sedi da vežba, mislim, kao što su drugi mogli. Prema tome, ja sam, mene deda, na primjer, kad je tražio, on je mene stalno tražio po drveću, on je ovako gledao gore da me nađe, mislim, ja nikad nisam bio na zemlji. Kolena su mi stalno bila u krastama, laktovi, non stop sam imao kraste, bio sam lud na biciklu, bio sam najluđi u sličujama, bio sam prvak Zemun u rolšuama, a ona što bi naročito istaklo sa 6 godina, u bivšoj Lenjinovoj ulici ovde u Zemunu, sam osvojio prvu titulu u nečemu, to sam bio prvak Zemun u trotinetu. To mi je najmilija diploma koju imam, koju još i dan danas čuvam i dobio sam jednu bombonjeru. A što se tiče živosti, meni je čak u osnovnoj školi, moja mama išla u školu i zamolila je ove, pošto je znala kakav sam, ja nisam mogao, mene mesto nije držalo, ja sam bio živi đavo, mislim. I jednostavno je zamolila učitelje i kasnije da ja smem da ustanem na času kad ne mogu više da sedim. I meni je to bilo dozvoljeno, ja se toga sećam. Sedeo sam u zadnjoj klupi da ne bi ništa ometao i kad god sam hteo, ja sam jednostavno ustao i stajao jer mi je bilo lakše jer ne mogu da sedim po 45 minuta, tako 5 časova. Ali u svakom slučaju, ovo pitanje je jako dobro, to mi je posle bilo jako potrebno i u ping-pongu, pošto sam bio taj živi, taj živ onako, to mi je mnogo pomoglo i u ping-pongu. Ispričajte nam ukratko kako je počela vaša sportska karijera i kako je dalje tekla. Pa ja sam sasvim slučajno, čak ja bih sad samo dodao jednu stvar. Moj tata i njegov rođeni brat, oni se vode da su oni prvi koji su u Zemun doneli stonoteniski sto. Znači, možda i to ima nečega. Oni su već onda igrali taj ping-pong. Ja sam počeo u Domu pionira u Gornjoj Varoši, pošto sam tamo stanovao u Domu pionira Anđa Ranković, gde smo mi cepali glesonit i tako pravili oblik rekete i tu sam počeo u tom podrumu. Međutim, već za mesec dana ja sam otišao u Zemunsku mladost, koja je već bila stonoteniski klub, i u januaru mesecu sam se upisao u klub i onda više nisam prekidao. Pošto ima mnoštvo medalje, ja sam ovde odabrao one moje najmilije. Ova upravo što sad vidimo medalju, to je osvojeno drugo mesto na svetu u Kalkuti, u Indiji. Ovo mi je jedna od najdražih medalja, to smo bili prvaci Evrope u Pragu, Jugoslavija, ja sam sve što sam radio bio Jugoslavija, a ovo mi je isto jedna od najmilijih, to je treće mesto u Dublu na prvenstvu Evrope. A ovo mi je najmilija trenerska, pošto sam 12 godina bio savezni trener i kapiten, to mi je najmilija, pošto smo tu kao ekipa, Kalinić, Upulesko i Primorac bili drugi na svetu u Čibi. I na kraju nešto što mi je posebno drago, to sam 82. godine u Mađarskoj dobio fair play trofej, to je srebrni reket, zbog izuzetnog jednog momenta gdje sam priznao poen koji niko nije video. U mojoj knjizi ste rekli da je od 1965. godine stonoteniska petorka
Šurbek, Stipančić, Korpa, Vecko i Čordaš bili neko i nešto u stonom tenisu, a vi ste bili niko i ništa. Godine 1968. učestvovali ste na turniru u Somboru. Šta se tamo desilo? Ja moram da kažem jedan dodatak. Nije to bila 65. Kad sam ja došao prvi put u mladost, to je bila 1962. godina, što ne menja te 62. godine. Kad sam ja prvi put uzeo reket u ruke da igram ozbiljno, tada su Šurbek, Stipančić, Korpa, Vecko, Čordaš, to je bila nezamisliva petorka, oni su tada već bili najbolji i pioniri i juniori u staroj Jugoslaviji. Prema tome, ja sam počinio, a međutim, ja sam to kasnije morao neverovatnim trudom i radom da istižem i to se upravo dogodilo 67. 8. godine, gde sam na turniru sa njima igrao, gde sam uspeo već da ih pobedim. U Somboru. U Somboru je bilo, da. I od tada sam postao u stvari reprezentativac, što je nenormalno brzo za 6 godina da sam ja uspeo da se ubacim među njih. Međutim, ono što je važno, u ping-pongu je važno bilo biti među 3 igrača. To sam uspeo već sledeće godine, 69. godine, i to je bilo mnogo važno, jer, na primjer, mi smo imali igrače tipa 4., 5., 6., čim nisi u trojci, u onom ekipnom delu gde igraju 3 igrača, da. To je stvari bilo glavno. E, ja sam od 69. 70. ušao u tu trojku, i onda smo bili trojka Šurbek, Stipančić i ja 12 godina za redom, gdje smo i posvajali sve ove medalje na svetskim i olimpijskim prvenstvima. Te godine, 69. igrali ste meč protiv Japana u Mariboru. Tada ste bili jedini naš igrač koji je pobedio svetske prvake Itoa i Tasakea. Kako se to zbilo? Pa to je u stvari bila kruna toga, ne samo da sam ušao u reprezentaciju, nego sam ja bio, nešto sam, u Mariboru smo igrali meč prijateljski sa Japanom, ja sam uspeo da dobijem Tasaku koji je bio najbrži igrač sveta, a Ito je u to vreme bio aktuelni prvak sveta, gdje sam ja uspeo da dobijem obojicu, taj meč smo mi izgubili, ali ja sam uspeo da dobijem ovu dvojicu, i uopšte tog Itoa i kasnije na turnirima, i tokom sledećih 4-5 godina sam bio jedini Evropljanin koji je uspeo da pobedi tog svetskog prvaka. Niko se mene nije mogao da ga pobedi u Evropi, a ja sam ga 4 puta za redom pobedio. E, od tog trenutka sam postao baš onaj pravi reprezentativac. Koji je vaš najveći lični sportski uspeh, a koji reprezentacije za koju ste igrali? Pa kad bi se gledalo po medaljama, najveći rezultat je kad smo bili drugi na svetu u Kalkuti. Međutim, moj najmiliji rezultat je kad smo postali prvaci Evrope u Pragu 76. godine, ali tu moram da dodam da mi je neverovatno krivo što smo to morali mnogo ranije da osvojimo. Već smo imali priliku 70. godine u Moskvi da osvojimo tu titulu. Vodili smo, igralo se 3-3 igrača, igralo se do 5 pobjeda. Vodili smo 2-0, 3-1 i 4-2. Na kraju smo izgubili 5-4 meč i zbog toga smo platili ceh već i na sledećem evropskom prvenstvu za 2 godine u Rotterdamu, gde smo ponovo bili drugi, opet izgubili od Šveđana, tako da onda smo u Novom Sadu bili treći, u Novom Sadu je bilo evropsko prvenstvo, tako da nas je to, ta Moskva u stvari koštala osvajanja titula evropskog prvaka tek za 6 godina što smo uspeli u Pragu. U vreme dok je jugoslovenska stonoteniska reprezentacija prosto harala po svetu, tada je ona bila 4. iza Kine, Japana i Švedske, za 45 dana avionom se proputovali 62.000 km. Kako je izgledala vaša ruta putovanja i gde ste sve igrali? Ja još i sad pamtim, mislim, ne znam da li je neki sport to napravio u tom roku, a to su bila vezana međunarodna prvenstva. Nekad se nije putalo kod danas da postoje avioni da leta 18 sati. Moralo je da se ide, na primjer, za Kinu se ide i 4 puta se sleti da bi se došlo u Hong Kong, pa od Hong Konga te odvezu na granicu, pa se peške prelazila 70. godine kineska granica. Velika četvorka u svetu su bili u stvari u tom trenutku
Bili su Kina, Japan, Šveđani i mi. Čak su postali ti četvoromeći koji su se igrali jedne godine u azijskom delu, a jedne godine ovde. A što se tiče ove ture, mi smo krenuli iz Beograda, pa smo išli negde za Frankfurt, pa smo iz Frankfurta išli do Hong Konga, pa smo u Hong Kongu održali, igrali međunarodno prvenstvo, pa otišli u Kinu, u Peking, gde smo takođe odigrali međunarodno prvenstvo, pa smo se vratili ponovo u Hong Kongu, dakle smo otišli na međunarodno prvenstvo Japana. Pa smo onda iz Japana išli na turu prema Americi, jer je tamo bilo u Kanadi i u Americi međunarodno. Sećam se, presekli smo put, pa smo čak sleteli, otišli smo na 3 dana, imali smo pauzu, otišli smo na Havaje 4 dana da vidimo Honolulu i Waikiki Beach. Odatle smo otišli za Kanadu, gde smo igrali takođe međunarodno prvenstvo Kanade, pa smo se spustili na Jamajku na međunarodno prvenstvo, zatim se vratili u Ameriku da bi odigrali međunarodno prvenstvo Amerike, vratili se ponovo za Frankfurt i iz Frankfurta došli za Beograd. Eto, to je bilo u tim danima. Praktično ceo svet. To je bilo tako da na kraju više nismo znali kad se probudimo ni koliko je sati, ni gde smo, ni da li smo ispred savremeno, ni da li smo iza savremeno. Pa da, presecali smo vremenske linije. Presecali smo vremenske linije, dateline-o, ne? Da. Tako da, to je stvarno bila tura, ne znam da li je neko to tako u jednoj turi išao, mi smo išli. Da. U tajne stonog tenisa upustili se svoga sina Aleksandra, kod koga je odjednom buknuo talenat. Svedoci smo njegovih uspeha koje je postigao na takmičenjima u Evropi i svetu. U čemu je razlika među vašeg stila igre i njegovog? Nije stila igre, nego karaktera. Moj sin ništa u životu nije propustio. Nadovezat ću se na ovo vaše pitanje, a moram prethodno da kažem, obično u ovakvim intervjuima mene često pitaju, to je tipično moj odgovor. Stalno govore koliko je prisutan talenat, koliko je prisutan rad. Prema tome, ja bih odmah sada rekao, ja talenat uopšte ne ubrajam u procente, 5, 10 i to. Ja recimo ne bih mogao biti među 10 igrača sveta i među 5 igrača Evrope da nisam imao neki talenat. Međutim, za mene je sam talenat nedovoljan ukoliko nema puno rada. Moj sin u tom delu, on obožava ping-pong, on može biti po ceo dan u sali, ali nije radnik na mene, mislim, ni približno. Pa zato sam vas i pitao u koje razlike među vašeg stila igre i njegovog. Jer vi ste mi jednom prilikom rekli da ste vi radnik stonoteniser, za razliku od vašeg sina, koji je stonoteniser talenat. Upravo je to, mislim, on je neverovatan talenat, evo i sad ako bi ušli na neke mreže, to se vidi, to je najbolja ruka, jedna od najboljih ruku na svetu, to ti Bog da, međutim tu stoji iza toga i dosta veliki rad, ali nije bio ni blizu radnik ko ja, mislim, ali da vam odmah kažem, imali smo mi u našoj generaciji Šurbek, Stipančić i ja, Šurbek i ja smo bili radnici, a Stipančić je bio neviđeni talenat i svetska klasa igrača. Mislim, bio je Šurbek i Stipančić su, sem jedne godine, non stop bili bolji igrači u svetu od mene. Ja sam bio među 10 i 5, oni su bili prvi, drugi na evropskim i svetskim ranglistama. A Stipančić je, recimo, bio taj neviđeni talenat i uglavnom uz taj talenat i ne ide ovakav rad kao što smo mi radnici. Prema tome, to je sasvim normalno, ali da onaj koji ima i talenat i rad, to zajedno, to su, na primjer, ti najvrhunski igrači, mislim, koji su na svetu. To su prvaci sveta i to ne može jedno bez drugog. Objašnjavali ste mi da najbolji stonoteniseri koji igraju u dublovima su oni koji su talentovani. A da radnici stonoteniseri nisu toliko uspešni u dublovima. Međutim, tu postoji ogromna razlika. Mi ih zovemo levaci, mi ne kažemo levoruci, stalno nas ispravljaju. To su levaci, ih mi zovemo, koji igraju levom rukom. I Jugoslavija i Srbija, uvek smo imali te najbolje genijalce, najbolje za dublu, upravo te levoruke, da bi bilo jasno. To su bili, u početku je bio Stipančić,
To su bili i svetski prvaci i evropski prvaci, to je bio Stipančić, pa je posle došao Kalinić, pa je došao moj sin, pa je došao bio Lupulescu, to su sve levoruci. Međutim, njima to ništa nije vredelo da u sebe nisu imali ovakve igrače. Najbolji dubl se upari od levorukog i dešnjaka, znači levi i desni. Morali su da imaju jakog dešnjaka. To smo bili ja, Šurbek, mali Grujić sa mojim sinom, prema tome da ne bi nekog zaboravio, ali to su čak bili bolji igrači od tih što su igrali sa levom rukom, međutim ta kombinacija, to se rodi štakav, to su ti genijalci za dubl, gde onaj protivnik jednostavno ne zna gde će dobiti loptu, jer oni imaju toliko tih rešenja. Ja dok sam bio savezni trener, na primer, kad igra dobar levak, na primer Lupulescu, moj sin i ono, one ideje koje oni imaju, mi kao treneri, mi to ne vidimo. Mi samo gledamo šta je loše za protivnika, šta smeta protivniku. Ne mešamo se mnogo u taktiku. Međutim, oni su u stanju, ti što igraju sa levom rukom, da ti unapred kažu gde da čekaš loptu. Oni toliko znaju šta će odigrati i ti samo staneš tamo, s njima je mnogo lako igrati, ti samo staneš i čekaš loptu i u stvari vršiš tu egzekuciju. Rekli ste mi da je vaš sin i najveći uspeh ostvario, sad ću možda pogrešiti, sa estonskom takmičarkom koja se uklopila u taj, što kažete, levački stil igre vašeg sina. To je ispalo sasvim slučajno. Na jednom turniru su njih dvoje, jednostavno Litvanka, Garkauskaite, dogovorili su se, moj sin i ona, ajde, pošto nemaju partnera, ajde da igraju mix dubl. I već na prvom, na startu su već osvojili evropsko prvenstvo. I uopšte, moj sin i ona su istoriji evropskog. Teško je kad se upetlja tu Azija, zato što žene u Aziji su mnogo jake. Kad se naprave mix dubrovi, ti mešoviti parovi u Aziji, to su jako teški dubl. Međutim, oni su najbolji dubl svih vremena. U 10 godina su oni osvojili 4 zlata, 1 srebro i u stvari 2 srebra i 4 zlata na evropskim prvenstvima. Znači sve što su igrali su bili prvi ili drugi. To je, mislim, jako teško. U istoriji ping-ponga to nije zabeleženo. Na kraju, šta biste poručili svojim sugrađanima? Jer što se tiče sporta ili... Ovako, a može i sporta. Kako vi kažete? Pa ja bih voleo kad je emisija oko sporta, mislim da poručim, imamo u Zemunu mnogo dobrih klinaca koji se bave raznim sportovima. Odlično. Isto tako je i kod mene u Zemunskoj mladosti, ima jako puno dece koja se bave stonim tenisom. Ja bih jedino rekao da je stoni tenis sport u kojem ne postoji ni jedna stvar iz bilo koga sporta koja ti nije neophodna. To jednostavno, ja sam vodio poznate naše sportiste, sportske radnike, trenere, pokojno, ja to nikad neću zaboraviti, rečenicu Miljana Miljanića, na primer, ja sam vodio njega da gleda uživo stoni tenis i sve ove druge velike naše sportiste, moje generacije, da vide malo u sali kako to izgleda. Jedno je videti stoni tenis na televiziji, gde nemaš uopšte osjećaj sve kad uđeš u salu da ti vidiš uživo kako to izgleda za stolom. To je stvarno, kad je Miljan ušao u salu, on je ovako seo, uzdahno, jer ga je prvi put gleda uživo, kaže, da li je moguće, kaže, da postoji sport gde ti sve treba iz svakog sporta. Ovo upravo što sam ja rekao, to ću zapamtiti doživotno, to je bila prava definicija. Gospodine Karakašiću, hvala vam na učestvovanju u emisiji. Hvala i vama što ste me zvali, vrlo mi je drago da idem i na Zemunskom programu.